Pozdrav moji virtualni drugari, a pozdrav i ti novi gledaoče. Dobrodošao na kanal Samostalnog jahača. Svi moji virtualni drugari me već odavno znaju ko sam i šta sam, a evo i da se predstavim. Ja sam Baja, samostalni jahač. Po nacionalnosti sam motorista, a po religiji roker. Pošto vidite ovu šapku, modernu, pravljenu lično za moju glavu, ja sam mali videosnimač iz Srbije. I naravno, za sve zlonamerne ljude, ovo je family friendly kanal. Šalu na stranu, u ovom videoklipu, to jest od sada, uželeo sam se da čitam malo knjige. Slušao sam na Radio Beogradu prvi program da je danas počeo sajam knjiga i kad su napravili anketu sa ovom publikom, većina ljudi laže da su čitali knjige iz nekih razloga da bi bili kao da bi ispali pametni u društvu, lažu da su čitali knjige da bi ostali i dalje u razgovoru sa ljudima koji su čitali knjige itd. itd. No, pustimo mi to. Ja sam se lično uželeo da čitam knjige, a smorilo me malo ovo video snimanje, ali pošto YouTube platforma uslovljava svakog videosnimača da mora da bude aktivan na YouTube-u jer mu pada rating, iskoristit ću znači, ovaj period da pročitam jednu knjigu zajedno sa vama. E sad, koje su to knjige? U prethodnom videoklipu sam vam nagovestio mog jednog omiljenog pisca. Taj moj omiljeni pisac je legendarni Charles Bukowski. E sad, u prošlom videoklipu ja sam vam nagovestio da ću da vam čitam njegovu knjigu koja ga i proslavila, to je Bludni sin. Međutim, istraživajući operativnim radom po YouTube platformi, primetio sam da su mnogi videosnimači odradili tu kao audio knjigu Bludni sin, pa sam ja odlučio žrebom, pošto Bludnog sina sam i ja čito, poštu sam isto čito, međutim, fotografije iz pakla i priča o običnom ludilu nisam čito. To su mi nove knjige, pa glupo mi je da čitam već pročitanu knjigu koju sam ja pročito. Pa ću eto da izaberem ovu knjigu, Priča o običnom ludilu, s obzirom da živimo u ovakvom ludom vremenu, nadam se da će da bude zabavno, kao što će biti zabavno meni, da bude zabavno i vama. Pa evo da počnemo. E sad, polako, de isključujete kompjuter, laptop i telefon? Pa nije strašno čitati knjigu. S obzirom da ću ja da vam čitam knjigu, bit će zabavno. Tako da, poenta je ovog videoklipa da se vi lepo zavalite u fotelju ili na svoj kauč, da prigušite svetlo, pustite. Ne morate vi mene ni da gledate, možete slobodno i da slušate, a ja ću se potruditi da ovu knjigu pročitam sa svim tačno gramatički, sa svim znakovima interpunkcije i bit će vam zabavno, jer Charles Bukowski je jedan od retkih pisaca koji je meni privukao pažnju i čije sam ja štivo i dan danas čitam u jednom dahu. Probao sam ja da čitam i ostale pisce i Hemingwaya i ali su teški i naporni, koliko god da su oni književnički nagrađivani i to. Ali Bukowski je ono što se kaže jedan od naših. Jedan od naših. Pa da počnemo. I nemojte da se plašite knjige. Nije knjiga strašna. To je sasvim normalna ljudska tvorevina. Znači, otvori se prva stranica i pročita se prvo biblioteka Erotikon. Biblioteka Erotikon. Urednik Milan Komnenić, vidimo dalje, Charles Bukowski, Priča o običnom ludilu, Prosveta, Beograd.
Pa šta kaže? Naslov originala Charles Bukowski na engleskom. Copyright by Charles Bukowski. Hoće YouTube da lupi copyright. I šta kaže? Priča o običnom ludilu. S engleskog prevela Nina Živančević. I prvo poglavlje, najlepša ženska u gradu. I evo, nabavio sam i specijalne naočare za čitanje. Viš kako su profi, tako da mi ne smetaju. A baš se za čitanje. Ostarelo se baki. No, da počnem. Kaže ovako, najlepša ženska u gradu. Kes je bila najmlađa i najlepša od pet sestara. Kes je bila najlepša cura u gradu. Poluindijanka, vitkog i izazovnog tela. Očiju koje su bile u skladu s tim zmijskim i snažnim telom. Kes je bila tečna vatra u pokretu. Bila je nalik duhu sabijenom u oblik koji nije mogao da ga održi. Kosa je beše crna, duga i svilasta. Viorila je i uvijala se kao njeno telo. Bila je ili vrlo vedra ili krajnje potištena. Za Kes nije bilo sredine. Pričalo se da je čaknuta. Baljezgali su to bilmezi. A ti mamlazi nikad nisu shvatili Kes. Muškarci su je naprosto uzimali kao seks mašinu i nisu hajali da li je luda ili ne. A Kes je igrala i flertovala. Ljubakala se s muškarcima, ali osim jednog ili dva izuzetka, kada bi došlo dotle da je povale, Kes bi im nekako iskliznula i otkačila ih. Sestre su je prekoravale da arči lepotu i da nedovoljno koristi duh, ali Kes je imala i duha i duš. Slikala je, igrala, pevala, pravila stvarčice od gline, a kada bi susrela ljude, klonule duhom ili telom, Kes je duboko saosećala sa njima. Naprosto duh joj se razlikovao. Ona jednostavno nije bila praktična. Sestre su bile ljubomorne jer je zavodila njihove muškarce, a zatim su se ljutile jer su smatrale da ih ona ne čerupa koliko bi mogla. Obično je bila najljubaznija prema ružnima. Takozvane zgodne momke nije zarezivala. Nemaju petlju, govorila je. Nemaju tri čuke u glavi. Jašu na svojim malim, savršenim ušnim školjkama i lepo oblikovanim nozdravama. Spolja gladac, a iznutra ništa. Njena ćut se graničila sa ludilom. Imala je narav koju su neki nazivali ludilom. Otac joj je odapeo od alkohola, a majka je otperjala ostaviši devojčice same. Devojke su se pokupile i otišle rođaku koji ih je smestio u manastir. U manastiru je Kes bila najsrećnija od sestara. Devojke su bile ljubomrne na Kes i ona se tukla sa većinom njih. Na levoj ruci imala je ožiljke od brijača za uspomenu na dve makljaže. Vidljiv je bio i ožiljak na levom obrazu, ali on je samo isticao njenu lepotu. Sreo sam je u jednom baru West Enda, nekoliko noći nakon što je puštena iz manastira. Pošto je bila najmlađa od sestara, pustili su je posljednju. Prišla je i bez ustezanja sela uz mene. Vjerojatno sam bio najružniji čovjek u gradu, što je vjerojatno i bilo presudno u svemu. Jesi li za piću? Pitao sam. Naravno, što da ne. Mislim da te večeri jedno drugom nismo ništa osobno rekli, ali je Kes zračila nekim neobičnim osjećanjem. Odabrala je baš mene i to je bilo sve. Nikakvog pritiska. Dopalo joj se piće i te noći popila je kišu jednu. Nije izgledala baš kao sasvim punoletna, ali su je ipak usluživali. Možda je smuvala lažni ličnjak, pojma nemam. U svakom slučaju, svaki put kada se vraćala iz WC-a i sedala do mene, strašno sam se šepurio. Bila je ne samo najlepša cura u gradu, nego i jedna od najlepših ženskih koju sam ikad video. Obgrlio sam je oko struka i poljubio. Misliš da sam zgodna? Upitala me. Pa naravno, ali ima tu još neki vrag, nešto više od tvog izgleda. Ljudi me uvek optužuju da sam lepa, jer stvarno misliš da obaram s nogu? Lepa, nije to prava reč. Teško da ti odgovara. Kes je zavukla ruku u tašnu, mislio sam da traži maramicu. Izvadila je dugačku iglu za šešir. Pre no što sam stigao da je sprečim, probala je nos ovim čudom od igle iznad samih nozdrava. Zgrozio sam se i pripade mi muka.
Pogledala me i nasmjala se. Da li sam i sada lepa? Šta misliš, burazeru? Izvadio sam onu igletinu i stavio je maramicu na ranu. Nekoliko ljudi, uključujući barmena, videlo je ovu scenu. Dopliva barmen. Slušaj ti, obrati se Kes. Ako još jednom izvedeš to sranje, letećeš napolje. Ovde niko ne gine za tvojim dramljenjem. Ma jebi se, mamlaze, sruči mu ona. Bolje bi bilo da povedeš računa o njoj. Obrecne se barmen na mene. Ne beri brigu, odvratih mu. U pitanju je moj nos, reče Kes, mogu da radim šta hoću sa mojim nosom. Ne, rekao sam, to mene boli. Hoćeš reći da te boli kada zabodem iglu u moj nos? Da, boli me, zaista tako mislim. U redu, neću to ponoviti. Daj razvedri se, čoveče. Poljubila me, što je više ličilo na keženje nego na poljubac, pridržavajući maramicu na nosu. Posle fajronta zaglavi smo u mojej gajbi. Imao sam neku pivčugu i sedeli smo čavrljeći. Tada sam shvatio da je predamnom osoba puna dobrote i nežnosti. Davala se nesvesno, istovremeno skakala bi u ponore plahovitosti i nestalnosti. Šizik, divna i produhovljena šizik. Možda će neki kulov, neka protuva navući i zauvek upropastiti. Nadao sam se da to neću biti ja. Odgiljali smo u krevet i pošto sam ugasio svetlo, Kes me upita. Kada ćemo? Sada ili ujutru? Ujutru, rekao sam i okrenuo je leđa. Ujutru sam ustao pre nje, skuvao nekoliko kafa i odneo jednu krevet. Smejala se. Prvi si bre muškarac koga sam srela, a da mi ga noću nije svrnuo. Nema veze, rekao sam, ne moram uopšte. Ama stani, baš sad hoću, čekaj da se malkice osvežim. Kes je otišla u kupatilo. Ubrzo se pojavila i divno izgledala. Duga crna kosa je sjela, usne i oči su je sjele i ona joj se blistala. Polako je izlagala, prilazila, njišući se i pokazivajući golo telo kao dragocenost. Uvukla se pod pokrivač. Dođe ljubavnič. Ušao se. Ljubila me strasno, ali bez žurbe. Ruke su mi klizale po njenom telu, kroz njenu kosu. Zajašio sam je, bila je topla i uska. Polako sam je ševio, želeći da potraje dugo. Gledala me pravo u oči. Kako se zoveš, upitao sam. Kog đavola to sad ima, pitala je. Nasmejao sam se i nastavio. Docnije, ona se obukla, odvezao sam je do bara, ali je nisam mogao zaboraviti. Nisam radio tog dana, te sam odspavao do dva posle podne, a onda sam ustao i čitao novinu. Bio sam u kadi kad se pojavila noseći ogroman list begoni. Znala sam da ćeš biti u kadi, rekla je, pa sam ti donela nešto čime ćeš pokriti tu tvoju stvarčicu divljačino. Bacila je list begoni preko mene. Kako si znala da sam u kadi? Znala sam. Skoro svakodnevno Kes bi dolazila baš kada sam bio u kadi. Dolazila je u različite sate, ali bi retko omanula i uvek bi dolazila s ogrenim listom begonije i tada bismo vodili ljubav. Jednom ili dva put javila se noću i morao sam da je čupam iz ćorke u koju bi zaglavila zbog tuče i pijanstva. Ti kurvini sinovi, govorila je, misle da mogu s mesta da mi gamun ugaća ako ti samo plate nekoliko pića. Čim prihvatiš piće, stvaraš sebi nevolju. Mislila sam da ih zanimam ja, a ne samo moje telo. Mene zanimaš ti i tvoje telo. Sumnjam, međutim, da većina muškaraca želi nešto drugo osim tvog dupenceta. Otišao sam iz grada, smucao se nekoliko, naokolo 6 meseci i vratio se. Iz glave mi nije izbijala Kes. Iako smo se nešto zakačili, u svakom slučaju želeo sam da odem. A kada sam se vratio, mislio sam da je zbrisala. Sedao sam u baru West Enda jedva 30 minuta kad eto ti nje. Uđi i sede pravo pored mene. E pa kopilane, vidim da si se vratio. Poručih joj pić. Onda je zagledah. Nosila je haljinu s rol kragnu. Nikada je ranije nisam video u tome. Ispod svakog oka imala je zabodene po dve čiode sa staklenim glavama. Samo ste mogli da vidite staklene glave. Čioda dok su igle bile zabodene duboko u lice. Prokleta beštio, još pokušavaš da unakaziš lepotu, a? Ma jok, to je fazon, ludo jedna. Ti si čaknuta. Nedostajao si mi, reče ona. Jesi li smotala koga? Ne, nemam nikoga, samo tebe. Ali se tucam na brzaka za 10 soma. Ti dobijaš džabe. Izvadi te igle. Neću, to je fazon. Mnogo me rastužuje taj fazon. Siguran si? Super sam siguran. Kes je polako izvadila čiode i stavila ih u tašnu. Što bre uništavaš svoju lepotu, pitao sam. Što ne živiš u miru s njom?
Zato što ljudi misle da je to sve što ima. Lepota nije ništa prolazna. Nemaš pojma koliko si srećan kad što si ružan, jer kad te ljudi vole, znaš da te vole zbog drugih stvari. Okej, rekao, ja sam srećan. Ne mislim da si ružan, ljudi samo misle da si ružan, imaš očaravajuću facu. Hvala. Drmnuli smo još jedno pićence. Šta sad radiš, upitala me. Ništa, ništa, me ne vuče, pa to ti je, neće mi se. Isto i sa mnom, da si žensko, mogli bi da te tucaju. Mislim da ne bi volao da se toliko pajatam sa nepoznatim svetom. Dosadno je to. U pravu si, dosadno je, sve je dosadno. Izašli smo zajedno. Na ulici su ljudi sada buljili u kes. Još uvijek je bila lepa cura, možda lepša nego ikad. Stigli smo u moju kuću, otvorio sam bocu vina, pili smo i pričali. Između kes i mene razgovor uvijek trajao neusiljeno. Prvo je čavrljala ona, a ja slušao. Potom bih ja govorio. Razgovor nam je naprosto tekao bez natezanja. Izgledalo je da zajedno otkrivamo tajne. Kada bi otkrili neku dobru, kes bi se smejala onim njenim smehom, kao da je radost izbijala iz plamena. Pričajući, ljubili smo se i približavali jedno drugom. Potpuno smo... Čekaj, moram da... Potpuno smo se zagrejali i rešili da skočimo u krevet. Tek što je Kes skinula haljinu sa visokom rolkom, video sam ga ružni testerisasti ožiljak preko grla. Bio je širok i zadebljao. Jebote bog, ženo, uzviknuo sam iz kreveta. Jebote bog, šta si to uradila? Napravila sam to sa polomljenom flašom jedne noći. Ne sviđam ti se više. Jesam li ti još uvek lep? Gurnuo sam je na krevet i poljubio. Odgurnula me je i nasmela se. Neki kulovi mi plate 10 soma i ja se skinem, a oni me neće. Zadržim lovu da pukneš od smeha. Da, rekao, umreću od smeha. Kes, kujo, volim te. Prestani da se samouništavaš. Ti si najživlja žena koju sam ikada sreo. Ponovo smo se poljubili. Kes je bezglasno plakala. Mogao sam da osetim njene suze. Ta njena duga crna kosa ležala iza mene kao zastava smrti. Uživali smo polako, se spajali tužno i divno, vodili ljubav. Ujutru se Kes probudila i pripremila doručak. Izgledala je smirena i srećna. Pevala je. Ostao sam u krevetu i uživao u njenoj sreći. Napokon mi je prišla, prodrmala me. Usta i prase, zali vodicom lice i đoku i dođi da nešto baciš u kljun. Toga dana sam je odvezao na plažu. Bio je radni dan uoči leta, pa je sve bilo divno pusto. Skitnice sa plaže spavale su u ritama na travnjacima iznad peska. Ostali smo sedeli na kamenim klupama i delili samački boteljak. Okolo su kružili galebovi, nehajni i raštrkani. Na klupama su sedele dame 70. i 80. godina i naglabale o prodaji nekretnina koje su im nekada davno ostavili supruzi ubijeni ritmom i glupošću opstanka. Ali u svemu vladao je mir u vazduhu i mi smo šetali, ispruživali se na travnjak i nismo mnogo govorili. Naprosto nam je prijalo što smo zajedno. Kupio sam nekoliko sendviča, neki čips i pići, jeli smo sedeći na pesku. Onda sam zagrlio kes i spavali smo oko sat vremena. Bilo je nekako lepše nego da smo vodili ljubav, kao da smo plutali zajedno bez napetosti. Kada smo se probudili, odvezili smo se kući i spremio sam večeru. Posle večere predložio sam Kes da živimo zajedno. Dugo je ćutala gledajući me, a onda je polako izgovorila. Ne. Odvezao sam je natrag do bara, naručio je piće i izašao. Sljedećeg dana našao sam posao na paketskom odeljenju u fabrici i ostatak nedelje išao na posao. Isuviše sam bio iscrpan da bih se muvao naokolo, ali tog petka uveče otišao sam do bara u West Endu. Seo sam i čekao da se pojavi Kes. Sati su prolazili. Pošto sam se ljudski nacvrcao, barmen mi je rekao, žao mi je za vašu devojku. A šta to, upitao sam. Žao mi je, zar ne znate? Ne. Ubila se. Juče su je sahranili. Sahranili? Kriknuo sam. Izgledalo je kao da... Pogodila me. Izgledalo je kao da će svakog časa ući na vrata. Kako to da je nema? Sestre su je pokopale. Samoubistvo. Kažite mi kako. Presekla je grlo. Aha, daj mi još jedno piće. Pio sam dok se bar nije zatvorio. Kes,
najlepša od pet sestara, najlepša u gradu. Uspeo sam da se dovezem do kući, neprestano sam mislio da je trebalo da insistiram, da ostane sa mnom, umjesto da prihvatim to, ne. Sve u vezi s njom govorilo mi je da joj je stalo. Tužna priča. Naprosto sam bio i suviše komotan, lenj, odveć, nezainteresovan. Zaslužio sam i moju i njenu smrt. Bio sam pas, ne zašto bih vređao pse. Pridigao sam si, našao bocu vina i potezao iz nje u dugim gutljajima. Kes, najlepša devojka u gradu, umrla je u 20. Neko je napolju pritiskao trubu, bilo je to dugo i vrlo uporno. Spustio sam bocu i zavrištao. Zaveži, prokleti kučkin sine. Noć je neprestano nadoilazila i ništa nisam mogao da učinim. To bi bilo to, moji virtualni drugari. Izvinjavam se zbog malo emocija, ali evo, to se dešava kad čitate knjigu prvi put. Ovo je bila prva priča u običnom ludilu, a u sljedećem videoklipu čitat ćemo život u teksaškoj javnoj kući. A do tada razmislite malo o svojim životima i upalite like, subscribeujte se, pritisnite to famozno zvonce pa da dostignemo tih 100.000 pratilaca. Pozdrav do sljedećeg videoklipa.